Promocija dva romana Ljiljane Banović, Vidimo se u prethodnim životima i zbirke kratkih priča Kapije i 70 razbojnika, održana je sinoć u sali Muzeja grada. Bačkopalanačka publika se sa autorkom družila pre desetak dana na promociji slikovnica za decu, a u četvrtak uveče promovisane su knjige za odrasle, koji su u duši još uvek pomalo deca. Adam, ja svakako jesam dete, a da, danas ćemo predstaviti dve moje knjige za one koji imaju malo više kilometara u nogama, da vidim da li su izgubili zvezde usput ili ih sakupljaju i dalje. Ja kad poželim da letim, meni izrastu krila. Ima da ih niko ne vidi, svi me pitaju zašto tako sijam, a ja im kažem da mi je to zbog toga što su mi zvezde upale u oči. I oni znaju da ne lažem, kaže Ljiljana u knjizi Vidimo se u prethodnim životima. Što ja kažem nekada, imam utisak kao da sam vezala krila za pojas, pa me onako žuljaju i traže da ih drže na površini, a kad bi ih jako baš razvijelo svim okolnostima, možda bi porazbijala porcelanske šolje i neke uspomene, pa treba naći meru. Autorka zbirke kratkih priča Kapije i 70 razbojnika, gde su 70 razbojnika u stvari 70 priča, pročitala je i jednu od njih. Bacit ću kalendar. Dana ću zvati kako mi se već učini da taj dan zaslužuje i ako poželim, trajeće dok se drugi mrak ne završi, ili treći. Trajeće koliko mu kažem da traje ili dok ne smislim neko novo ime. Danima koji budu ličili jedan na drugi daću isto ime. Tako ću možda imati 100 plavih oluja i samo 3 gorska potoka, a možda ću imati i obrnuto. Bacit ću i sat. Neće mi trebati kad ću danima na drugi način granice njihove određivati. Ako mi nešto bude jako važno da izmorim koliko traje, samo ću reći trajalo je 3 duboka uzdaha, na primer, ili mogu da kažem i 28 otkucaja srca. Mogu kako hoću. Ko treba razumeće, ko ne treba, što bi me i razumeo. Tek desetak ljubitelja književnosti prisustvovalo je promociji knjiga Ljiljane Banović, a mogli su i imali su šta da čuju. Promocija osmišljena kao okrugli sto je samo uvodu, kako je nagovestila direktorica kulturnog centra, promocije koje nas očekuju do kraja godine.